niti se sprema pakao. Otkrivamo kada tiktokerka Matea ulazi u elitu. Stanojlovićeva bez srama zaurlala na matoru. Anita Stanojlović odgovarala je na pitanja voditelja Milana Miloševića. Poenta je što pravite od žene budalu. Niko nikada nije uradio na javnoj sceni ovo što si ti uradila, rekao je Đedović. Da li si se na silu udala za matoru, pitao je Milan. Ne. Da li znaš da postoje screenshotovi i snimanja sa drugog telefona? Da li si slala gole slike, pitao je opet Milan. Ne. Kada sam ja pauzirala, nisam se javljala 10 dana. Ona mi je poslala poruku. Što se ne javljaš? Jer se to plašiš. Da li si se slikala u bodiju s Andre Rešić? Ne, odgovorila je Anita. Anita, hoćeš li da ispričaš svoju priču? Zašto nisi bila iskrena? Jesi li se zaljubila u Mateu? Ne. Šta znači telefon je kod ove? Kako je sve počelo, pitao je Milan. Ne mogu sebi da oprostim. Naš kontakt je krenuo na Instagramu. Poruke podrške. Nastavilo se tako. Da li znaš da si i Mateu povredila? Pitao je Milan. Ona se potukla sa devojkom. Rekla sam joj da će sve proći i da će se pomiriti. Pravdala se Anita. Ona te lepo pitala da li si iz straha sa njom. Da sam rekla da sam iz straha, ispalo je da je iskorišćavam. Morala sam da je držim blizu, dodala je Anita. Zašto si na dan venčanja molila tatu majstora da ti istetovira kapljicu vode? Laže, tatu majstor. Htela sam zbog Jovane. Laži i dalje, ajde, uključila se matora. Da li si je zvala sa stepeništa, pitao je Milan. Ne, snimala sam live. Oprostila sam se malopre. 6 mjeseci sam se borila kada sam znala da nisam kriva. Sada kada znam da jesam... Da li si komunicirala sa njom kada si bila u Kruševcu, pitao je Milan. Da. Zašto si rekla da ćeš joj objasniti zašto se udaješ na silu za matoru? Nisam. To ja nisam napisala. Anita, ti si znala da će to biti tako. Sve vreme sam je ispitivala da li će ući, da bih znala. Da li si slala gole slike, opet je pitao Milan. Ona meni da, ja njoj ne, odgovorila je ona. Jel ti se sviđa njena građa, pločice na stomaku, pitao je Milan. Normalna osoba, odgovorila je Anita. Na pitanje kako zna kakva je Matejina građa, Anita se pravdala da joj je tiktokerka slala slike kada je bila na bazenu sa majkom. Nakon suočavanja matore i Anite, od kog se orila država, oglasila se Matea Car i otkrila da je za svaki live dobijala uputstvo od Stanojlovićeve. A evo šta se zna o njihovom odnosu sa majkom. Matea je svojim suočavanjem sa Jovanom Tomić Matorom, kada joj je predočila sve o prevari i muljaži Anite Stanojlović, njene supruge, njoj iza leđa izazvala buru reakcija. Anita je priznala Maturoj da se sa Mateom dopisivala, kao i da je brisala poruke kako ona ne bi saznala. Međutim, tokom pretresa nedelje sa Milanom Miloševićem, Anita je deo priznala i istakla da na dan venčanja nije htjela da se zavetuje Maturoj na večnu ljubav, jer kako kaže, znala je šta je uradila. Također, Anita je otkrila da je Matea raskinula dugogodišnju vezu sa devojkom kada ju je ona pretukla, te i da se zbog toga žalila Stanojlovićevoj dok je ona tešila. Ovim povodom novinari su stupili u kontakt sa Mateom, koja je iznela svoju stranu priče. Anita je tokom suočavanja priznala Matoroj mnoge stvari, između ostalog i to da nije htjela da izgovori zavet jer je znala šta je uradila. Kako to komentarišeš i kako gledaš
na njihovo suočavanje. Anita je priznala mnoge stvari, a nijednu nije priznala onako kako je bilo. Nije htjela zavet jer je znala da će kasnije lakše da se razvede ili šta već, u to ne ulazim. Sinoćnje suočavanje bilo isključivo Anitin pokušaj da se opere od svega, ali jako neuspešno. Anita istakla da si joj ti slala fotografije, a da ona tebi nije. Kako gledaš na to? Anita je slala slike meni i ja sam njoj. Jednu, kao što je rekla sinoć, a ne više i često. Kao što je rekla Darku u Šišabaru. Ako je budete bolje slušali, čućete da joj se veže laž na laž. Također matura smatra da je tipovana od strane Anite, te i da ste joj se ti i Anita u tim Instagram live-ovima podsmevale i podrugivale. Kako gledaš na to? Matura nije tipovana, niti sam ja ikada imala u planu da uzmem ničije novce i da sve ovo dostigne ovakve razmere. Niti sam član ikakve kriminalne organizacije, niti sam od ikog tražila novac ili iznuđivala isti. Što se live-ova tiče, za svaki live sam dobijala upute od Anite, u kojem sam sudjelovala. Anita je od mene tražila da se uključujem, kako bi izgledalo što manje očigledno da se muvamo. Ja ne razumem kako narodu nije jasno da nisam ja igrala ovu igru, nego sam uputstva igre dobijala od Anite. Za svaki live kaže javi se tamo, da ne posumnja, napiši nešto lepo. Pozdravi matoru. Zar vi mislite da je meni bilo prelepo to raditi? Nije. Ispala sam veće govno nego što zapravo jesam. Da li znaš nešto o Anitinom odnosu sa majkom i kako komentarišeš izjavu Anitine majke da treba da linčuju Anitu, kao i da nema para i prazan frižider? Anitinu majku i njihov odnos neću komentarisati jer o tome ništa ne znam. Anita iznela da te je devojka sa kojom si bila 7 godina prebila, te i da te je vidjela u modricama, ali da te je tešila da ćete se ti i ta izvesna devojka pomiriti. Da li je ovo istina i šta je tu po sredi? Da li je istina da si Aniti, kao što kaže, poslala poruku? Šta će ti ona takva kada si ti zgodna? Kao i da li je istina da kada si ti pisala njoj loše stvari o matoroj, da ju je ona stalno branila? Bivša devojka me nikada nije pretukla. To je obična laž. Hvatanje za slamku spasa. Niti to više neću komentarisati. I nikada nisam rekla ništa ružno o matoroj. To je također Anitin pokušaj da se spere. Ja sam dovoljno rekla i pokazala. Inače, ukućani uveliko komentarišu da Matea želi medijski prostor i popularnost, te da se njen ulazak u elitu vrlo brzo može očekivati. Ma ona želi da uđe u elitu. Matea je svakako u kontaktu sa brojnim zadrugarima. To je njena poenta. Ne bi me čudilo da je sve ovo radila u dogovoru sa Anitom. Sigurno i Anita želi da ona uđe, komentarisala je matora. TikTokerka sa druge strane tvrdi da joj je prioritet da spere ljagu sa sebe, ali ne krije da bi volela da se suoči i sa Anitom, te da celu priču istera na čistac. Pa svi komentarišu moj potencijalni ulazak u elitu, ali ne znam, idealno bi bilo tamo oko nove godine. Januar još bolje, izjavila je Matea.